Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj iz 2020. godine, koji se nije desio u našoj zemlji, ali je ipak bio veoma aktuelan u našoj štampi zato što se radilo o našem državljaninu. O jednom mladiću koji je jednog hladnog februarskog jutra u Londonu, sredinom februara, pronađen na asfaltu pored jedne zgrade tako što je navodno i samo njemu znanih razloga presudio sebi padom na londonski pločnik. Taj kvart se tačnije zove Severni Finchley i u njemu uglavnom žive emigranti iz raznih delova sveta koji rade u Londonu razne poslove. O čemu se zapravo radi i ko je bio taj mladić? Igor Milić se bavio ugostiteljstvom i radio je u jednom od najelitnijih londonskih hotela. I to je radio kao ugledni menadžer u tom hotelu. Imao je svega 33 godine kada je pronađen mrtav na pločniku severnog Londona. I to tačno u 15 časova i 30 minuta kada je maltene pao na prolaznike koji su se vraćali uglavnom iz obližnjih škola i vrtića, jer su baš u tom periodu svoju decu vodili kući. Šta se zapravo desilo sa ovim mladićem i ko je ovaj mladić? Ovaj mladić je rođen 1986. godine u Subotici, u uglednoj porodici Milića. Njegovi roditelji su bili intelektualci, posebno majka Marijeta koja je bila magistar biohemije. Ona je bila udata isto za jednog intelektualca koji je radio u istoj firmi kao i ona, međutim nije imala sreće u braku, njen muž je umro jako mlad kada je Igor bio sasvim mali dečkić. I ona je kasnije Igora izdržavala, bila je samohrana majka i maštala je da jednog dana njen sin završi fakultet, da se zaposli i da živi u Subotici. Igor je bio dobro dete, slušao je svoju majku, bio je jedinac, čuvala ga je kao malo vode na dlanu, ispunjavala mu je sve želje, završio je osnovnu školu sa odličnim uspehom, takođe je završio i srednju školu sa odličnim uspehom i Igor je odlučio, kada je završio srednju školu, da nastavi školovanje u Beogradu i upisao je informatiku. Majka ga je podržala u tome, otišao je Igor za Beograd, tamo je upoznao isto jednu prelepu Subotičanku koja je studirala u Beogradu, počeli su zabavljanje i maštali su jednog dana da stupe u brak i smatram da je to sasvim normalno. Igor je u roku završio fakultet informatike kao i njegova devojka i vratio se za Suboticu. Njegova majka Marijeta je, da li u zasluženu ili je u invalidsku penziju, otišla je, znači postala je penzioner. Ali, šta je bitno? Ona je posle dugo godina samačkog života odlučila da počne da živi sa jednim gospodinom koji je, pretpostavljam, isto bio iz njene branše, znači intelektualac je bio. Bitno je da je Igorova majka Marijeta volela tog čoveka, a i on je voleo nju i voleo je i Igora. Međutim, znate kako to biva sada maltene u celom regionu, ne samo u našoj zemlji, u Srbiji. Ako niste član neke stranke koja je na vlasti, ako niste više na nekoj funkciji, pogotovo kada odete u penziju, ma više niko vas ne ferma. I upravo se desilo ono što je bilo najgore po Igora. Kada je trebao da se zaposli, njegova majka, znači, odlazi u penziju, počinje da živi isto sa jednim uglednim gospodinom koji je penzioner i oni nisu mogli da pomognu Igoru da se on zaposli u struci koju je završio. Igor je radio kao dostavljač hrane. Te 2010. godine, kada je on počeo da radi taj posao, to nije bilo tako plaćeno u zemlji Srbiji, on je sa tim noćnim radom jedva uspeo da zaradi 25 do 27 hiljada dinara. Možda je tu bilo nekada i bakšiša nekog, ali to je bilo
jako malo da bi se čovek organizovao za neku ozbiljnu priču tipa ženidbe. Jer on je planirao da oženi svoju devojku sa kojom je studirao, jer se i ona vratila za Suboticu. Sada, on je rekao svojoj majci, ja hoću da se oženim, hoću da stvaram porodicu, ali u ovoj zemlji sa ovako malom platom ja ne mogu da funkcionišem. 27.000 2010. godine, to je bila jako mala plata. 260 evra je zarađivao Igor tim radom i on je smatrao da je to jako mali novac da se on osamostali, da iznajmi stan, da počne da živi sa svojom devojkom i da stvara porodicu. I šta je Igor odlučio? On je počeo da se interesuje kod svojih prijatelja koji su imali neke rođake koji su otišli put zapadne Evrope ili Amerike, pa čak i Australije, kako da ode da radi preko, u inostranstvu. Planirali su da posle nekoliko godina rada u zapadnoj Evropi, da se vrate nazad za Suboticu i da počnu neki biznis, najverovatnije nešto vezano za informatiku. Međutim, šta se dešava? Igor je posle nekoliko godina upornog traženja najzad pronašao vezu za odlazak u Englesku, gde će mu biti obezbeđen sigurni posao. Međutim, ono što je ispalo neplanirano, u toj priči nije ga podržala sada tadašnja devojka i ona je odlučila da ona ostane u Subotici kod svojih roditelja, a Igor je morao da ode sam ili da odustane od te priče. S obzirom da nije radio posao u struci koju je završio, on je ipak odlučio da ode sam put Londona. 2015. godine Igor se seli za London. U početku je mislio da će to raditi samo godinu, dve, pa da se vrati. Međutim, šta se dešava posle njegovog dolaska u London? Po dolasku u London Igor je godinu dana radio teške građevinske poslove. Nije mu bilo lako. Čak se pokajao što je došao. Međutim, odlučio je da ostane i da izgura celu priču. Povremeno, vikendom, Igor je izlazio kao i svi mladi ljudi da bi popio piće sa društvom u nekom baru. U jednom od takvih barova upoznao je jednu prelepu devojku. Bila je plava i imao je utisak da ga podsjeća onako na onu slovensku lepotu. Delovala mu je kao Ruskinja. Ta devojka nije bila Ruskinja, ali je dolazila iz bivšeg Sovjetskog saveza i bila je iz Litvanije, koju ćemo mi zvati u ovoj emisiji Simona. Ona je već nekoliko godina radila u Londonu, radila je u jednom elitnom hotelu. Ona je perfektno govorila engleski jezik, kao i Igor, i oni su se na engleskom jeziku sporazumevali. Igoru je bilo to jako drago. Rodila se neka simpatija na prvi pogled, a kasnije i ljubav. Igor i ta Litvanka su se sve češće i češće viđali i kada je ona saznala zapravo koliko težak posao radi Igor, onda mu je predložila da ga zaposli u hotelu u kome je ona radila, zato što je ona tamo menadžer nekog sektora. Simona je porazgovarala sa svojim direktorom da zaposle Igora u hotelu gde je ona radila. I direktor je, poštujući znači Simonu i njen rad, on je prihvatio da zaposle Igora na njen predlog i ne samo to, nego da mu i obezbede boravišne papire za Englesku. I to se i desilo. Igor je počeo da radi u ovom hotelu, prvo je radio kao šanker, učio je te fore i zanate od ovih barmena, brzo je on to savladao, svaki posao posle građevine delovao mu je, mislim, kao rad u nekoj apoteci. Bio je prezadovoljan, međutim, na predlog drugih menadžera, on je upisao i neke kurseve koji je zapravo bio vezan za rad u tom hotelu, a to je ponašanje sa gostima ako su u pripitom stanju. To je u tom barmenskom radu po engleskim hotelima malte ne najcenjenija priča. Sada, šta se dešava dalje? Igor je na predlog direktora postao menadžer jednog sektora za te barmene. Pa posle toga je položio još neki dodatni kurs
i napredovao je stepen više u tom menadžerskom radu. I posle godinu dana on postaje jako cenjeni radnik u hotelu gde radi i svi su govorili da će Igor jednog dana daleko dogurati u tom hotelu, a možda i u samom tom lancu kome pripada taj hotel. Sada, ja lično mislim da je veliku zaslugu u svemu tome imala naravno Simona. Oni su se zabavljali i ne samo što su se zabavljali, nego su počeli zajednički život u severnom Finchliju. Tamo su iznajmili stan u jednoj lepoj novoj zgradi na 6. spratu i počeli su da žive u zajednici. Posle godinu dana zabavljanja, Igor je predložio Simoni da posete zajedno Srbiju, što je ona sa velikim oduševljenjem i prihvatila. I došli su, kada je bila Igorova slava, 20. januara, da posete njegovu majku i da proslave taj praznik. I to se jako dopalo Simoni. Igorovoj mami Marijeti se izuzetno sviđala Simona. Takođe i Igorovoj sestri od tetke dopala se jako Simona, pošto je i ona znala engleski jezik, njih dve su se družile, šetale su Suboticom, išle su po kafejima. Simona je bila oduševljena životom u Subotici i proveli su praznike zajedno i posle toga vratili su se nazad za London. Nastavili su da žive zajedno, delovali su kao jedan prelepi zaljubljeni par, svi su u hotelu gde su radili i govorili da nema lepšeg ljubavnog para u tom hotelu i očekivali su samo dan kada će se ovo dvoje mladih venčati. Igor je ulagao u sebe, hteo je da se što više edukuje, da napreduje u toj hijerarhiji menadžera. Tu ga je naravno i dalje pomagala Simona, koja je imala nekoliko stepena više od njega u toj hijerarhiji menadžerstva u hotelu. Sigurno je ona imala i dobre odnose i veze sa direktorom, ne sigurno, nego tako jeste. I direktor je forsirao Igora da stalno, kad god je neki novi kurs za napredak, da to upiše i da napreduje, što je on i radio. Rad po tim hotelima pre svega je i jako zahtevan posao, ali ono što je lepo, to je znači upoznaju se puno ljudi iz raznih delova sveta i možete da upoznate veliki broj poslovnih ljudi iz svih krajeva sveta koji će vam jednog dana možda koristiti u nekom poslu. Ono što je sigurno, i Simona je upoznavala te poslovne ljude iz celog sveta. Jednog dana u taj hotel došao je i jedan Litvanac i Simona ga je upoznala. Naravno, kada se u belom svetu sretnu dvoje zemljaka, uvek je neka dobra frekvencija između njih, jer rodi se neka nostalgija za zemljom odakle dolazite i Simona je odlučila da pomogne tom svom zemljaku da pronađe posao i ona je to sigurno i uradila. Pronašao je neki posao, ostali su u kontaktu. Sada, koliko su se oni često viđali po gradu da popiju piće i da se počaste, to su samo njih dvoje znali. Simona je objasnila Igoru da je svom zemljaku Tomasu pronašla posao i da ponekad ode da se vide ovako kako bi se ispoštovali. Igoru to nije ništa bilo ovako čudno, on je verovao svojoj Simoni i pre svega ubeđen sam da je Igor bio jako zaljubljen u Simonu. Tako je delovala i ona. Sada, razlika između mentaliteta i ovde kod nas u Srbiji od kraja do kraja je velika. A razlika između mentaliteta ljudi iz ovog, recimo, dela sveta i ovog tamo, to je neuporediva priča. Pre svega, ja ne kažem da su žene iz bivšeg Sovjetskog saveza nemoralne, ali imaju drugačiji mentalitet. Kod njih je, recimo, biti danas sa ovim čovekom, a sutra sa onim, ili ako ste u braku, pa upoznate nekog ko vam se sviđa, pa budete s njim, to je za njih kao dobar dan. I one to ne smatraju prevarom. Takođe i njihovi muževi to ne smatraju prevarom.
A Litvanija je za bivši Sovjetski savez zapad. U svakom pogledu, pa i u tom ljubavnom. One su važile za mnogo liberalnije žene i slobodnije u ponašanju za bilo koji deo Sovjetskog saveza. Onda možete da zamislite Litvanke, one su baš onako kao Nemice, kao Šveđanke u tom fazonu. Bez obzira što je udata, kada dođe vikend, ona sa nekim prijateljima ode u neku pivnicu na piće, a njen suprug recimo možda ode sa nekom prijateljicom u neki pub nevezano za suprugu. I nastavljaju da žive sasvim normalno. Naravno, to ne rade svi, ali radi recimo veliki deo populacije. Na kraju krajeva to rade i u Londonu. I sada Igor, koji je došao iz jedne sasvim druge sredine, došao je sa Balkana, za njega je nešto tako neshvatljivo. On je zamišljao ljubav, ako sam ja zaljubljen u ovu ženu, ona je moja, i ako je ona zaljubljena u mene, ja sam samo njen, tu nema sada prevare, ja ne gledam druge žene, ne želim da je varam i očekujem od nje da ona ne vara mene. I moram još nešto da kažem. Znajući mentalitet naših momaka koji odu preko, oni nisu cvećke, da se razumemo. Menjaju oni žene i to je sasvim nešto normalno. Ali, ako počnu u svoj dom da dovode neku devojku, da bi je upoznali sa roditeljima, konkretno sa majkom, i to na dan krsne slave, budite sigurni da taj mladić ima ozbiljne namere sa tom devojkom. Igor svake godine za svoju krsnu slavu dovodi Simonu kako bi proveli taj najsvečaniji praznik za njegovu porodicu. On ima nameru da Simonu oženi i da sa njom ima decu, odnosno porodicu, i da preuzme slavu svoga oca. Ne može niko da me ubedi da Igor nije imao ozbiljne namere sa Simonom. Sigurno da je i ona imala ozbiljne namere sa Igorom. Bila je ona zaljubljena u njega, jer na kraju krajeva ona ima dobru platu, ima jači položaj od njega u hotelu. Da joj je Igor smetao bilo šta u poslu, Igor bi dobio ovako otkaz. Najurila bi ga ona iz hotela, a samim tim on bi izgubio i boravišne papire za Englesku i bio bi proteran. Ona je pre svega državljanin Evropske unije, radi kao njegov šef maltene i ona je svoja na svome. Ona ga je volela, ali je bio problem samo u mentalitetu. I šta se dešava? Ona je, družeći se sa svojim prijateljem Litvancem, najverovatnije počela malo po malo da vara svog Igora, što ona nije smatrala prevarom i ona ne doživljava ništa to strašno, pa čak i ako sazna njen partner, to je nešto normalno. U njenoj glavi je to nešto normalno. Imala je ona sigurno nameru da sa Igorom ima jednog dana porodicu i da imaju decu. Jer Igor je svojoj mami pričao da oni jednog dana planiraju da podignu neke kredite i da kupe stan u Londonu, kako bi on imao porodicu, kako bi funkcionisali normalnije i lepše. Majka je bila presrećna zato što se Igor snašao, što napreduje, što mu je blistava karijera, što ima dobar posao, imao je dobru platu. Međutim, šta se dešava? Početkom 2020. godine neko je Igoru rekao da njegova Simona vara sa nekim dečkom. I Igor je najverovatnije počeo da glumi nekog detektiva, a možda je i angažovao privatnog detektiva da prati Simonu. Nisam mislio na pravog detektiva iz Londona, Sherlocka Holmesa ili nekog ko glumi Sherlocka Holmesa, zato što tamo to mnogo košta, ali mislio sam na nekog njegovog prijatelja, možda nekog iz one građevinske firme ili nekog poznanika u koga je imao neograničeno poverenje tu iz hotela, koji je odlično znao i Simonu i Igora. I ono što je on posle nekoliko nedelja saznao, to je da njegova Simona zapravo vara sa tim Litvancem. I to je jako razočaralo Igora, a da bi dokazao Simoni da on to zna, počeo je da
kontroliše i njen telefon dok se ona tuširala u kupatilu. Počeo je da vodi računa o svakom njenom kretanju, izlasku, razgovoru koji je ona obavljala preko telefona, jer one poslovne razgovore je uglavnom vodila na engleskom, a kada bi počela da pričala litvanskim jezikom, on bi odmah pitao da li razgovaraš sa bratom, sa nekim rođakom ili možda sa onim prijateljem koji je stigao skoro za London. Ja sam ubeđen da njoj stvarno nije bilo jasno šta Igor želi od nje, jer razlika u mentalitetu i u sklopu njenog razmišljanja je ono što je ona radila sasvim normalno i njoj nije bilo jasno kakvu on to prevaru njoj spominje. U drugoj polovini januara Simona i Igor dolaze ponovo kako bi proslavili njegovu krsnu slavu 20. januara. Za vreme boravka Simona se družila i sa Igorovom rođakom, odnosno sa njegovom sestrom od tetke, a Igor se viđao sa svojim starim društvom. Posle 10 dana provedenih u Srbiji, oni se vraćaju nazad za London, kako bi nastavili posao kojim se bave. Međutim, odmah početkom februara nastaju veliki problemi između Igora i Simone. On je prosto ubeđen da ga Simona vara sa njenim zemljakom Litvancem i to je uticalo jako na njega i na njegovo ponašanje. Bio je totalno izjedan ljubomorom. Ali najverovatnije da je i Simona primetila njegovo čudno ponašanje i počela je da posmatra njegovo ponašanje. Sigurno je bila sada ubeđena da je Igor prilikom onog njihovog boravka u Subotici 2 nedelje pre toga sigurno sreo neku svoju staru ljubav i da je obnovio možda vezu, kontakte i da se možda ponovo zaljubio. Bliži se 14. februar, dan Svetog Valentina. To je za ljude na zapadu jako bitan praznik, pogotovo ako su mladi i zaljubljeni, a Simona je upravo pripadala toj generaciji kao i njen partner Igor. I Simona je, poštujući taj praznik, uplatila za njih dvoje jednu romantičnu večeru kako bi proveli tamo i proslavili taj praznik ljubavi. I to je naravno i saopštila Igoru, da ga prijatno iznenadi. Međutim, na njeno opšte zaprepašćenje nije iznenadila ona njega prijatno, nego je on iznenadio nju neprijatno. Jer joj je 10. februara rekao da on ne može da bude sa njom na nikakvoj romantičnoj večeri, zato što 14. februara putuje za Srbiju i da najverovatnije više i ne planira da se vrati za London. I to je za Simonu bio šok. Ona je odmah pozvala njegovu sestru, pričala je sa Igorovom rođakom, da li je on rekao svojoj majci i njoj da će se vratiti za koji dan, odnosno 14. februara, što je ova rođaka rekla da ona to prvi put čuje i da apsolutno nema pojma o tome, ali da će da pita svoju tetku, odnosno Igorovu majku, da li je njoj rekao. Međutim, i Igorova majka Marijeta nije imala pojma o tom dolasku Igorovom i onako žena je mislila to su samo neke nesuglasice između dvoje zaljubljenih mladih ljudi. I poslala je svome sinu poruku. To dopisivanje između sina i majke dešava se 12. februara u 13 časova. I Igor kaže svojoj mami: mama, javit ću ti se za 2 sata, sada sam u poslu, u nekoj gužvi. Međutim, Igor nije bio u nikakvom poslu, on je zapravo bio u pravoj emotivnoj gužvi sa svojom partnerkom, zato što su se svađali. I ta svađa je najverovatnije sa reči prešla i u neko fizičko razračunavanje, odnosno u tuču. Jer ogrebotine je po licu imao i Igor, ali takođe je i Simona na svom telu imala masnice koje je zadobila sigurno od udaraca koje je Igor njoj naneo. Ne odobravam taj način razgovora između muškaraca i žene, bez obzira koliko god da je žena bila besna na svog partnera. Igor nije smeo da uzvrati na taj način svojoj
emotivnoj partnerki. I šta se tu sada dešava? Ne znam iz kog razloga je bio otvoren prozor, da li da se izluftira njihov stan ili šta već, kako je išla svađa, oni su došli do prozora, u jednom trenutku ga je Simona gurnula jače, Igor je krenuo nazad, udario je o ivicu prozora, poleteo je ka napolje, situacija je bila takva da nije mogao da se iskontroliše i da se uhvati za nešto da se zadrži i pao je sa 6. sprata na londonski asfalt. Pad sa 6. sprata je zagarantovana smrt. U tom trenutku Simona istrčava u bade mantilu, odlazi do lifta i silazi posle svega minut i po dole na ulicu, skače pored mrtvog Igora, ljubi ga, grli ga, čupa kosu i vrišti. Neko je normalno odmah pozvao hitnu pomoć i policiju i za svega nekoliko, malte ne sekundi, nije prošlo ni pola minuta, tu je bilo 10-ak automobila, što hitne pomoći, što policije. Došli su i vatrogasci, jer nisu znali tačno šta se zapravo dešava. Došla je policija, došla je hitna pomoć, ali nesrećnom mladiću pomoći nije bilo. Na samom licu mesta lekari su konstatovali smrt i on je prebačen na sudsku medicinu kako bi mu se uradila obdukcija. A policija je odmah odredila i privođenje ove devojke. Simona je bila privedena u policijsku stanicu kako bi joj se uzela izjava, jer je policija sumnjala da je ova devojka sigurno umešana u razlog pada ovog mladića. E sada, zašto su oni odmah posumnjali da je ona umešana u pad ovog mladića? Možda je i taj što je Simona bila u pripitom stanju. Kasnije, kada je policija uzela njenu izjavu u prisustvu njenog advokata, uzeli su i uzorak njene krvi. Utvrđeno je da je ova devojka bila prilično pijana. Imala je 1,7 promila alkohola, što je zaista velika količina. Ovaj događaj, pre svega, bio je propraćen u svim maltene medijima u Engleskoj, a sve naše novine su pisale da je naš državljanin Igor Milić presudio samom sebi tako što je pao sa 6. sprata iz zgrade u kojoj je živeo sa svojom nevenčanom suprugom. Međutim, kasnije, samo nekoliko dana, engleska štampa je demantovala ovu vest i rekli su da je najverovatnije njegova emotivna partnerka umešana u ovaj tragični slučaj. Njoj je određen pritvor, ali u pritvoru je bila samo nekoliko dana, jer neka nepoznata osoba je platila ogromnu kauciju kako bi se Simona branila sa slobode, odnosno kako bi čekala presudu na slobodi, što se i desilo. Simona je svega par dana posle toga kontaktirala ponovo Igorovu sestru, vidno pijana, i razgovarala je sa njom i rekla da ona nije ništa kriva, da je Igor to što mu se desilo sam uradio i da ona nema nikakve veze. Jedina njena krivica je bila što je u tom trenutku dok se to dešavalo bila u kupatilu i tuširala se. Takođe je Igorovoj sestri rekla da Igor to što je uradio iz razloga jer je saznao da Simona ima još jednog dečka i da je on Litvanac i da je to uradio iz ljubomore i iz besa. E sada, ovo saznanje Igorova sestra je odmah prenela Igorovoj mami. Majka ko majka, znajući najbolje svoje dete, nikako nije mogla da prihvati da je Igor to sam uradio. Ona je bila ubeđena da je njega neko ili gurnuo ili bacio sa 6. sprata. Takođe se pojavio i veliki problem što posle obdukcije Igorova majka u početku nije imala sredstava da ode po Igorovo telo i da svoje dete dopremi za Srbiju kako bi ga sahranila u rodnoj Subotici. Jer troškovi samog dopremanja su koštali
6.000 eura. I tu je sada nastao veliki problem koji je trajao punih 55 dana. Na kraju je i jedan poznati pogrebni preduzetnik spustio cenu maltene na minimalne troškove, a u susret je izašla i Srpska pravoslavna crkva iz Londona koja je dala deo novca kako bi se Igorovo telo dopremilo za Srbiju. Tu se pojavila i jedna misionarka Srpske pravoslavne crkve Tanja, koja je isto učestvovala u skupljanju novca za ovu akciju dopremanja Igorovog tela u rodnu Suboticu. I ista je otišla i do londonske policije kako bi uzela izveštaje obdukcije i naravno kopiju izjave koju je Simona dala londonskoj policiji. Takođe, posle 55 dana znalo se od strane engleske policije da Igor nije imao nikakvu rezervaciju avionske karte za put u Srbiju, nije nameravao da ode iz Londona i to što je, kako je Simona pričala, on njoj sve rekao, sigurno rekao kako bi kod nje izazvao ljubomoru. Nesvestan da će to zapravo kod Simone izazvati veliki bes i eto, taj bes je eksplodirao i kulminirao u tuču, a eto vidimo i kako se nesrećno završila ta tuča. Ona ga je prosto izbacila iz njihovog stana sa 6. sprata i izvršila je na taj način krivično delo ubistva. Ja mislim da je ovo ubistvo bilo neplanirano i da se ta tuča završila nesrećnim slučajem i jadni Igor je pao i završio je svoj mladi život na način koji nikome ne bi poželeo na ovom svetu. Ponajmanje ne mladom čoveku koji je otišao trbuhom za kruhom i uspeo na londonskom asfaltu. To nije mala stvar. I ja sam ubeđen da je Igor voleo Simonu. Kao što sam isto ubeđen da je Simona volela i Igora. To što su bile neke nesuglasice oko toga da li je neko nekoga prevario ili to su sve bile sitnice koje su mogle da se reše. I sigurno bi se rešile. I ovo što je Igor sve njoj rekao, on je sigurno hteo da izazove ljubomoru kod svoje emotivne partnerke, kako bi se ona malo više zainteresovala sada za njega i kako bi prekinula onu vezu sa njenim zemljakom Litvancem. Ako je ta veza uopšte bila na bilo koji način ozbiljna. A verujem da je bila neozbiljna iz razloga što je ova Igorova priča kod nje izazvala erupciju ljubomore koja je eksplodirala u jedan vulkan besa i ubila ovog mladog čoveka nesrećnim slučajem. Posle 55 dana tužilaštvo Londona je odredilo pritvor ovoj mladoj ženi koja je u tom trenutku imala 28 godina. Njoj je suđeno za ubistvo iz nehata i ona je po engleskom zakonu osuđena na 15 godina zatvora. Po engleskom zakonu ona ima po automatizmu zagarantovane 2/3, odnosno da posle 2/3 odležane kazne bude puštena na slobodu, što znači bit će u zatvoru 10 godina. 2030. godine Simona će najkasnije izaći iz zatvora. Što se tiče mladog i nesrećnog Igora, on je sahranjen i on nikada neće moći ustati i doći sa groblja, a na istom tom mestu, posle samo 2 godine, našla se i njegova majka koja je presvisnula od tuge. Ona nije mogla da se pomiri sa gubitkom svoga sina jedinca i umrla je od tuge. I zato za sve vas imam jedan savjet. Ako saznate da vas je voljena osoba prevarila, da li njenim priznanjem ili ste je videli u akciji, ja vas molim, nemojte 24 sata ništa preduzimati. Minimum 24 sata morate biti ne pod ručnom, nego morate biti totalno usidreni. Ako ste u stanu, nemojte ni izlaziti iz stana. A u tom istom stanu
nemojte slučajno uhvatiti flašu alkohola ili bilo kakvog leka za smirenje. Nemojte ni komunicirati sa voljenom osobom u smislu neke priče. Isključite se, kao da ne postojite. Pustite neki film ili neku muziku iz mladosti i onako kao nekim vremeplovom teleportujte se u neko najsrećnije vreme vašeg života. Takođe, posle toga nađite zaista svog jedinog pravog prijatelja, javite svom najboljem prijatelju, jednom jedinom, da dođe na mesto kojemu vi kažete i potražite savet od njega. Jer ako je pravi prijatelj, reći će vam da ili pređete preko toga i više nikada voljenoj osobi ne spomenete tu prevaru, ili da se jednostavno pokupite iz tog stana, a on će vam pomoći u pakovanju, i da odete bez ikakve najave da ćete odlaziti, jer najveća glupost je da svom emotivnom partneru najavljujete unapred odlazak. To je najveća greška koju možete uraditi u životu. A još veća greška je da posle tog odlaska dođete po neke svoje krpice i stvari koje ste zaboravili u tom pakovanju. Znači, ono što ste spakovali u taj kofer, to je to i povratka više nema. Jer generalno, ovo dvoje mladih je spajala ljubav na prvi pogled, jer su se zaljubili jedno u drugo i voleli su se, to je sigurno, i spajao ih je isto i zajednički posao gde su radili. I sve su oni ovo mogli da reše, samo da su malo sačekali, jer on pre svega je zavisio od ove osobe u svakom pogledu što se tiče materijalne egzistencije u Engleskoj. Jer na jedan njen ovako mig i poziv policije, Igor bi bio proteran sa teritorije Evropske unije zbog nasilja. A možda bi zaglavio i koju godinu zatvora. Ali, da se razumemo, ja ne opravdavam ovo što je ova devojka uradila. Siguran sam da nije imala nameru da ubije Igora, ali smatram da je s pravom osuđena na ovu kaznu na koju je osuđena. E sada koliko će izdržati, to je već stvar sudstva Engleske. Osuđena je na 15 godina. I dragi momci, dragi mladići, jer ovde se radilo o našem čoveku, naše gore list koji je muškarac. Kada odete preko, trbuhom za kruhom, a nažalost sve vas je više koji odlazite. Dajem vam savet da za svoju emotivnu partnerku, a kasnije suprugu, birate ženu iz našeg regiona koja ima naš mentalitet, jer to je najbolja stvar i najbolje rešenje. Nemojte da eksperimentišete sa nekim egzotičnim brakovima. Uzimajte ono što je provereno. Jer u 90% slučajeva razlika između mentaliteta se završava u najboljem slučaju razvodom. I nemam više šta da vam kažem, osim da vam želim sreću ma gde da ste na ovom belom svetu. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam i volim.